Slušala sam zbog ono kad sam bila bolesna, znaš. Kad nemaš da šta da uvatiš. Jebatko. Ono, kad se voji samo ide tamo gdje treba. Kad mu stiže najbolje drugarica. Jedna čekajte. To što ste se družili, družili ste se. Baš mu. Ma da ja ljudi na neki način, šta će ona dete? Mm. Ma da. Jo, to smo se baš onako lepo prekinulo. Ako uđeš njom u razmi, jutros, mi je Larry posljednik svoga ja. I mi tamo Larry si spalo i mrak se i mi ovdje kao malo da uživamo u našim momentima. I sve super, krenemo mi u jednom trenutku. Miljana ustaje iz kretozi do nas. Leži, legne na mene je legla. Ej, idem sad u Niš i priča. Nema kraja, a mi ležimo ovako, gledamo se, ona priča. Ništa ne čuta. I ona i ustaje i odlazi. I mi kajde kao da nastavimo, međutim nema šansu. Ona izlazi, ulazi, otvara vrata, gleda u nas, ide tamo gdje Robert, priča, dere se. Eko, aj, jebeš. Ništa.